Danas u celom svetu vlada određena potraga za srećom. I ljudi smatraju da je sreća, recimo, velika ljubav. Znači, živimo u vreme kada nam je obećano da ako nađemo pravu ljubav, ćemo biti srećni do kraja života. Takođe, su nam obećali da ako imamo puno novca, onda ćemo moći mnoge svoje želje da ostvarimo. I to je tačno, do neke mere. Međutim, sva istraživanja pokazuju da novac i sreća nisu baš toliko povezani koliko mislimo mi koji nemamo baš toliko novca. Jer šta je novac? Novac je sredstvo na osnovu koga mi možemo da zadovoljimo neke svoje želje. A upravo zadovoljiti želje je povezano sa osjećanjem zadovoljstva. A ako nam je želja jako važna, onda su povezani sa osjećanjem sreće. Jel' tako? I reč sreća dolazi od glagola sresti se. Sreli su se šta? Nečija želja i neka povoljna prilika u životu. Neko je uspeo da, jel tako, iskoristi povoljnu priliku da ostvari određenu dobit, zadovoljstvo i tako dalje. Jedna grana savremene psihologije koja se naziva pozitivna psihologija se dosta bavi tim proučavanjem osjećanja životnog zadovoljstva, sreće, kako treba živjeti život da se u njemu dobro osjećamo. I do čega je ona došla? Došla je do toga da su srećni oni ljudi koji nisu previše bolesni. Znači, oni ljudi koji se ne bave sa nekim vrlo teškim telesnim stanjima. Zatim, oni ljudi koji nisu jako siromašni, jer kada je neko jako siromašan, mora da troši puno vremena kako bi preživeo. Znači, bori se za preživljavanje. I sad, šta nam ostaje? Ostaju nam oni neki drugi elementi koji idu preko toka. Najvažnije od tih elemenata su drugi ljudi. Znači, većina ljudi svoju sreću povezuje sa onim ljudima sa kojima su emocionalno povezani. To su prvenstveno članovi porodice, ali i bliski prijatelji. Znači, srećni smo onda kada učestvujemo u životu drugih ljudi i kada oni učestvuju u našim životima. Sreća je takođe povezana sa jednom pozitivnom slikom o sebi. Kada neko sebe doživljava kao vredno ljudsko biće koje ima određene kvalitete i koje iz te pozicije komunicira sa drugim ljudima. Šta je još važno za osjećanje sreće? Važno je da ljudi imaju doživljaj da rade nešto što ima smisla, nešto što predstavlja važan doprinos zajednici. I kada se sve to skupi, onda takva društva imaju puno pojedinaca koji se izjašnjavaju da njihov indeks životnog zadovoljstva prilično visok. I zato mislim da je jako važno da svaki čovek, bar jedan put nedeljno, uradi nešto kako bi povećao svoju emocionalnu pismenost i povećao svoj indeks zadovoljstva životom.